ove godine sa ponosom možemo da objavimo da postoji u ciframa izrečeno bar 7 puta veće interesovanje za uvođenje sadržaja koji smo još uvek radno nazvali zdravstveno vaspitanje o reproduktivnom zdravlju, a mediji ga krstili seksualno obrazovanje. Iako insistiramo uvek na tome da je seksualno obrazovanje, odnosno deo sadržaja o kojima će vaši đaci učiti naredne školske godine, samo jedan od 6 ili sada već 7 oblasti koje su naše stručnjakinje uvrstile u priručnik i u sadržaj, kažem, koji će edukatori obrađivati tokom mesečnih časova sa vašim đacima. Ima tu jako puno oblasti, ima naročito sa psihološkog aspekta jako bitnih informacija, sugestija, nota, priča koje su u tinejdžerskom periodu drugih razreda srednje škola dominantne, naročito ako znamo da se u tom periodu deca mnogo više obraćaju jedni drugima, najkraće rečeno, nego roditeljima ili profesorima. I smatrali smo da je ovaj vid obuke o ovim sadržajima, a sve u cilju sutra dobrog planiranja porodice i njihovog ličnog zdravlja, najprimereniji.